koga vi sve imate od bližih rođaka, Simiću? Mislim, toliko bliskih da je treba obavestiti o smrti pokojnice. Čujete li šta vas pita? Pa nemojte večito sedeti na ušima kad vam govorim. Izvinite, zamislio sam se nešto. Ne treba vi ništa da mislite, ja sam ovde pozvana da mislim za vas. Pitala sam vas, osim sina i snaje, koga imate od bližih rođaka koje treba obavestiti o smrti pokojnice? Osim sina i snaje. Osim sina i snaje. Mogu da se setim. Pa da, vi sad ne možete da se setite, a posle će za sve biti kriva aljkava administracija. Ostalo mu redu. Da znate da smo sina obavestili, on samo što nije stigao. Baš ste mu rekli da mu je majka sklopila oči. To nam je dužnost. Pa niste. Niste trebali, on je setljiv. Uzbudit će se sam. Svako se uzbudi kad mu majka umre. Ali vreme leči rane. Znate kako naš narod kaže, svako čudo za tri dana. Vi govorite što ste mladi. Nije ni vaš sin stariji od mene, ali život traži svoje bez milosti. Eto vidite, mene su od jutros već dva naša bračna para koji žive u skupnoj sobi pitali jer će oni sad naslediti vašu sobu. Jer vi znate, po kućnom redu ne možete sad ostati ovde, vi morate preći u skupnu. Da. Da. Meni je sve jedno, već umreti. Bilo bi tako da ste s Bogom sklopili ugovor, pa da znate i dan ili čas. A kad se ne zna, nije sve jedno gde će čovjek živeti. Idem ja sad, upravnik me čeka. Izneveri me, Živ. Ne, Saša, nije nikakva greška. Ne. Mama je zaista umrla, da. Čekaj, Saša, ovog časa sam stigao. Tato još nisam ni video. Šta kažeš? Da. Da, dobro, sačekaj me, sastavit ćemo zajedno čitulju kad dođem kući. Dobro, požurit ću, evo. Zdravo. Želeo bih da vidim oca da župravniče, ako može, molim vas. Da, razumljivo, ali pre svega, oprostite, moramo srediti neke konkretne stvari. Ja, do župravniče, na ulicu koju je izdao lekar moramo hitno sprovesti matičaru, da bi stvar prosledio kroz njegu umrli, kako bi se ubrzale formacije oko sahrane, znate? Da, da, u redu. Administracija je, znate, preglomazna i naročito u ovakvim situacijama moglo bi se sa malo dobre volje sve svesti na razumiju meru. Ali, pošto mi za to nismo odgovorni i nemamo uticaja, primite moje iskreno saučešće. Što me prevari, Thank you.
upravniče. Evo pokojničine prijemne liste, našla sam je. Izvolite. Nešto sam malo teo da vas pitam. Da, koja je dijagnoza, molim vas? Srce, druže. Starih osoba je uvek tako. Skoro prirodno. Da li si malo dugo mučila? Ne, naprotiv. Moglo bi se reći da nas je sve iznenadila. Da, još juče je bila dobro raspoložena i odličnog apetita. Znate da je tražila dodatak. Ona strašno voli paradajz čorbu s trgancima. Ja sam ih uveče obišla u sobi, nije bilo nikakvih znakova bolesti. Umrla je u snu. To je najlepša smrt, ako se uopšte o lepoti smrti može govoriti. Leci i ne probuditi se. Ne, tata? On je sabran i hrabar, ali treba biti uz njega svakako, mi o tome vodimo računom. Imate li, molim vas, telefonski imenik? Da, izvolite, izvolite. Nisam vidio, hvala. Negovateljice? Da. Pa šta vi to čitate sad? Izvijete, ja pogledala malo svoj horoskop za iduću nedelju. Ljubav, zna. Da, znate, pazite samo da ne zaboravimo, to nam je prošli put prilikom smrti onog starog akademika promaklo. To, dobro ste me podsjetili. Znate, akademika smo sahranili onim pantalonama, a to nismo razdužili kroz atestat i posle došlo tamo do nekih komplikacija i inventa. Da, to se pojavilo kao manekom. Ja sam na to zaboravio, ali dobro je da vi niste. A sad, u prvom redu mislim na izvestan obzir ostalih štićenika prema žalosti starog gospodina Simića zbog smrti njegove supruge. Pa da, ja ću skrenuti pažnju ako mislim oni obrate pažnju na to. Oko toga se nećemo moliti i slobodno im recite, bit će i kažnjavanje. Bračno drugo umro, otprilike isto vrijeme. Mi smo bili vezani, mi smo celog života bili vezani. Znam tato što je veza tešnja, toliko je sada i žalost veća i tvoja usamljenost. Nikad nisam želeo da živim bez nje. Ti moraš doći kod nas, tato. Ne mogu to, Dejane. Ne mogu. Tata, moraš, ne možeš ti ovdje ostati sam. Ostaću. Moram da ostavim. Nemojte vi pomisliti da ja vas ne volim.
Ja ne volim da živim kod vas, ali ja sam ovdje navikao, znaš, da smo Živka i ja zajedno ovdje. Sam ne mogu nikad. Navikao sam na ovu sobicu, ovdje sam proveo s njom njene posljednje dane, pa hoću nekako tako i svoje da provedem ovdje. Ja te neću nagoniti, ali molim te da primiš našu iskrenu želju i da budeš s nama. Ako to ikad poželiš, tato, naša su ti vrata širom otvorena. Samo dođi kod nas. Molim te. Pa ako poželim, doći ću, dobro. Duško. Molim, tato. Jel ti reče da je Živka Simić umrla? Pa rekoh li vam lepo. Dejan mi je telefonirao. Bio je prilično potresen, nisam saznao detalje. Ali tetka Živka je umrla. Pa kad je sirotica umrla, to bi bar trebalo da znaš. Pa znam, mama, noćas je umrla. Legla je da spava i odjutro se više nije probudila. Pa to je nevjerovatno. Da je ona umrla. Ona je bila a moja vršnjakinja. A ja sam zbog tolikog isčuđavanja mislila da je neka mlađa žena. Bože, snajo, kako ti rezonuješ. Pa zar je tvoj svekar mator čovjek? Pa nisam ja za tatu ništa rekla. Pa pogrešno ste me shvatili. Porka, dajte mi čašu vode. To su baš najlepše godine, kad je čovjek tako reći u naponu snage. Mogla je Živka da poživi, da ne pretere. Mirna je duša još 20 godinica. Mogla je da nije bila u domu. Ja sam to stalno govorio. Oni tamo jedino znaju da te oteraju u grob. No, ostavite sa te neukusne priče po strani. Nije to na vreme. Treba valjda nešto učiniti u vezi sa smrću Dejanove majke. A da se Živka zbog teškog života u domu nije ubila? A to ne pomišljate? Viš, dobro se cakano, dobro si se ti osjetio. Pa da. Baš dobro. Slušaj, Duško, ako je u pitanju samoubistvo, onda se ne ide u posjetu da se izjavi saučešće. To nije red. Nemojte, molim vas, da pravite pozorište od svega toga. Ne idem ja tamo da izjavim saučešće da bih time prikrio svoju puku radoznalost. Najodvratnije. Pa je se on to najljuti? Živka, Živka. Kojim redom ide imena rodbine? Pa valjda prvo bračni drug. Da, suprug Živko. Onda deca. Sin Dejan. Slah Aleksandra. I ruka Maja. Si li stavio čas, mesto, dan sahran? Misliš da je to treba? Da. Ako hoćeš da se sahrana obavi u najužem porodičnom krugu, ne treba. Ja sam što nisi imali veliki broj prijatelja i mnogi od njih nisu znali da oni žive u domu. Sad bi to doznali,
Pa znam, te to ženira, Dejane. Peče me sad, znaš. Pa ne treba zbog toga da se kinjiš. Pa znaš da drugog rešenja nije bilo. Sad ne možemo sada o tome da se razvrgamo. Maro. Jel ti misliš da je dovoljno to što će Duško da izjavi saučešće? Možda bi trebalo i mi da to učinim. Pa trebalo bi. Najjednostavnije bi bilo da to uradimo telefonom. A otkud možeš telefonom da izjaviš saučešće? Nije red. Nije red, nije red. Ma najbolje mi to da uradimo pismenim putem. Čekaj, mislim da tu na stoli imam jednu razglednicu. Ne može. Ne može, caka, ne. Razglednicom da se izjavi saučešće. Pa dobro, može li dopisnicu? Mislim da u fioci ovdje imam jednu dopisnicu. Ako ćeš se držati pravila lepog ponašanja, ne možeš ni dopisnicu, nego uzmi hartiju pa piši. Ja ću ti diktirati. Dragi, naš Živko. Saznali smo danas da je tvoja dobra supruga Živka ispustila svoju plemenitu dušu. Plemenitu dušu. Primi izraze. Izraze? Našeg najiskrenijeg. Dubokog saučešća. Saučešća. Tvoji odani. Tvoji odani. Mara i Cakan Janković. A možda je u post skriptu mu trebalo naglasiti da zbog bolesti nećemo moći da prisustvujemo sahrani i da ćemo čim malo prezdravimo i prikupimo kondiciju, ugrabimo prvi sunčani dan da posjetimo grob pokojne Živke. Nemoj, Cakane, molim te, ništa da petljaš, nemoj. Otkud znaš da li ćemo biti u stanju da odemo na groblje? Nemoj to da pišeš, nema smisla. Otkud će on znati da li smo bili ili nismo bili? Da, posle navali pa dolazi svaki dan da idemo zajedno na groblje. Nemoj, molim te, ostavi to. Pa baš i to što kažeš. Ko žali, neka žali kod kuće. Ja sam viđala ljude sa crnim florom na reveru, na igrankama, na veselji. Tačno, svašta se radi. Završio to pismo. Jesam, ali šta vredi kad nema Duška da ga odnese na poštu? Taj naš sin je bezdušan. On ceo svet žali. Ceo beli svet žali. Samo svoje roditelje ništa. Thank you.
sata da dođete kod nas na neko vreme dok se malo ne smiri. Da, ja isto to mislim. Ja bi to učinio da sam na tvom mestu živo. Nemojte, deca. Navikao sam ja ovom domu. Dobro, tata, molim te, ali dogovorili smo se. Ako ma kad i ma zbog čega zaželiš da promeniš svoju sadašnju odluku. Dobro. Ti mi samo javi bez ustručavanja. Ne, dovoljno to što vidim da me zovete. Važno je da imam gde. Lako će.